Ovdje pravite ona pešački prelaz, došto. A hoćeš imati seks u realitiju? Seks u realitiju. Ako mi daju gumenu lutku, imat ću seks. A Stanija, kakva ti je riba? Stanija, dobro, ja sam ju stikao od gačica do laka za nokte, prema tome. Ja gledam krajnje. Nije jedino, ona je zgodna, kako nije interesantna. Ona je mama prva liga, ali ovaj, to mi je drugarica. Nemam pojma. Stvarno nemam pojma. Zavisi od situacije. Uopšte nisam raspitan, uopšte se ne raspitujem ko je kakav u zadruzi. Ja zbog čega? Zato što ću ići na to kad krenu na mene, krenut ću ja na njih, dok ih ne dira. Tako je. Da li se plašiš da može...